Я сам Саша Златич, йдемо в основну школу Крупа Цвети Сава, мам 8 година. І нам ще не се допило із пакетича маличмела. Супер, хоче ли još nekako? Kakav si učenik, jeli Saša? Dobar. Velika tako kuća. Prošla sam u prvi razred odlična. Maneškice za mrcu. Voliš u školu ideš? Da. Zašto? Zbog toga što mi se sviđa šta učim. A još nešto? Zato što imam dobre drugari, drugarice.